Evo. Životni nadrealizam made in Srbije je nešto što je bazirano na našoj svakodnevici. Dakle, naša životna realnost, to su dakle priče iz svakodnevnog života, ali ja sam na jedan pre svega duhovit način probala negde da, uslovno rečeno, ismejem naš način života danas, onako kako mi živimo. I verujem da će svi oni koji budu čitali ovu knjigu uspeti negde da prepoznaju i sebe ili bar okolnosti u kojima su se nekada do sada u životu našli. Ja postoje mnogi stvari koje su me možda u nekom trenutku iritirale, pa isprovocirale da napravim ovakvu jednu knjigu. Nadam se da sam uspela u tome, s obzirom da su reakcije koje dobijam jako dobre i prilično sam zadovoljna, kako bih rekla, onim što mi čitaoci kada nakon čitanja knjige kažu, je to da sam uspela da ih negde nasmejem od početka do kraja, dakle da zadrže taj osmeh, jer teško je živjeti danas, teško je smejati se našem životu, ja sam uspela. Ako ne mogu da pobedim način života koji nas sada okruže, bar mogu da se nasmejem. Moram da kažem da sam jako počastvovana što se jedna od mojih priča, nešto što možda ni ja nisam očekivala, našlo u fantastičnom Mi magazinu. Inače, ovo je kanadsko naše izdanje, ali izlazi u Kanadi, u Torontu, te evo, dakle, moje priče u jednom prestižnom našem časopisu. Verujem da je gospodin Ivan Stanković, koji je urednik ovog časopisa, uspio da prepozna da je ovo nešto zanimljivo što sam uradila, te mi pružio priliku da se predstavim i našim ljudima negdje tamo daleko. Super.